Kišno leto ove godine odgovaralo je krompiru, pa je magacin u Teočinu pun. Očekuje se da samo u ovom selu bude prikupljeno oko 2.500 tona krompira. Ovogodišnji rod je dobrog kvaliteta, ali je cena pala i trenutno se krompir prodaje po ceni od 12 do 15 dinara na veliki džak, dok je realna cena, kako kažu meštani, oko 20 centi. Što se tiče cena ove godine, malo slabija cena, trenutno cena je na samo da pokrije troškove proizvodnje. Tako da ćemo morati malo sačekamo zimu, nadamo se da će biti bolje, tražimo i dalje kupce, znači ko je voljan da sarađuje sa, znači ko dođe u objekat ima da izabere više vrsta krompira, direktno od proizvođača, znači ne od nakupaca, tako da eto, trudimo se da dobijemo još više kupaca. Plasman robe je i dalje veliki problem. Nije bilo dogovora sa velikim megamarketima i čipsarom, pa većina ovdašnjeg krompira i dalje završava na kvantaškim pijacama u Beogradu i Novom Sadu. Trenutno ne radimo baš nešto mnogo sa marketima. Obično ide, ima dosta ljudi iz sela što idu na pijace po Beogradu, u Novom Sadu, kvantaš, eto ako neko dođe, neki kamion tovari to. Pre nekog godina smo izvozili za Bugarsku, kad je bio problem sa cenom, ali tu smo malo ostali kratkih rukava, za neka dva šlepera kamiona su ostali nenaplaćeni. Osim cene, meštane Teočina muči i nedostatak radne snage. Iako dnevnica za vađenje krompira iznosi oko 3000 dinara sa obezbeđenom hranom i smeštajem, radnika nema, pa su angažovani sezonci sa juga Srbije. Otkud u ovom kraju? Pa evo, malo da skupimo krompir. I kako da, sezonski poslovi, radimo sezonske poslove svake godine i nije naporno onaj ko voli da radi, da zarađuje, da ima, nije teško. Kad ste došli, koliko planirate da ostane? Pa jedno 20 dana. Kako ide vađenje krompira, je li težak posao? Pa naporno je, ali dobro je, radi se. Može da se zaradi? Može. Koliko vam traje radni dan? Pa od 7 do 6, pola 6. Pola 6, 6 najkasnije. Imate obezbeđen smeštaj, hranu? Smeštaj, tri puta obrok imaš. Dobro je, ne žalimo se. I kako vi to sad tumačite, neće ljudi iz ovog kraja da rade, vi došli čak iz Vranja? Pa tamo je malo siromašan, to je kažem, kraj. Nema toliko sezonskih poslova dole kod nas u jugu. Ovde ipak ima. Ma to se ne primi, nismo prve godine, kažem, opet, dolazimo svake godine ovdje. Ministarstvo za regionalni razvoj nije podržalo projekat meštana Teočina da, pored magacina, dograde hladnjaču, ali ne odustaju od namere da podignu proizvodnju krompira na viši nivo. Planiraju da preko zadruge ulože novac za kupovinu pakerice, ali i da zanove tehniku kako bi se olakšao rad na njivi.